Zdravo narode, dobrodošli na novi klip. Ko prati nas na stuberima zna da ovo prostor izgleda malo drugačije. Dešava se to da sređujemo, znači, dnevni boravak ili što bi board gamer rekli play area. Trenutno postoje jedna polica, ovu sam sad upravo sastavio, ova polica će ići ovde. I sad treba da slažemo i te sve igre na te tamo polici. Ja mislim da ovo pitanje koje postavljaju bukvalno svi sebi, koji imaju gomilu igara, kako da slažu neke igre. I ja sam došao na ideju da napravim spisak, ovako. Spisak je sa BGG, znači sve moje igre su tu. Stavio sam znači, po težini, da su mi poslagane i tako sam planirao da ih slažem. Znači, bit će dva parametra. Prvi parametar je težina, a znači koliko su teške za igru ili ne. I drugi parametar će biti veličina kutije. Znači, u smislu, sve igre od lupiću 0 do 2,5 ili do 2,75 će biti lagane igre. I sve te lagane igre će biti recimo na prvoj polici, a onda ću njih slagati po veličini kutije. Nadam se to ima smisla, ako ne, skončit ćete uskoro. Dok budemo pričali ovako, dok budem slagao i to, spomenut ću neke igre koje sam donao sa SN-a ove godine. Konkretno s ove police mislim sve. Da, bukvalno sve što vidite na ove police s SN-a. S tim da postoje još neke koje su tu, koje još do sad nisam spominjao, neke su stigle nakladno, kako je pošta dolazila, ove neke male. Ovo mi je jako zanimljivo, pa želim da igram. Little Alchemist, ni otpakovan. Rebirth, ima dosta znači ovih igara koje ćemo da pogledamo. Ajde, idemo, da se bacimo na prvu policu. Zaboravim da kažem jednu stvar, to je da na listi ima 250 igara. Stvarno nisam ciljan, slučajno se desilo da toliko da ih bude, okolo ga broj. Imam gore još jednu policu, znači gore na spratu, koju ću snimiti. Planirao sam da na njoj ostavim igre koje su mi drage, a koje se ne igraju toliko često. Znači to znači da će biti igre koje neću menjati, znači koje ostaju u kolekciji definitivno, ali su to igre koje se jako slabo igraju. Najvešći primer. Dobar primer za to je recimo Evacuation, koja je jako dobra igra, ali ono užasno teška i realno igram je dva put godišnje i svaki put kad igram mora setim pravila. Znači ono zaboravim. A recimo igre koje ću definitivno ostavim i ono, generalno njegove igre su stvarno dobre, samo ne igraju toliko često. Ove neke manje igre sam planirao da stavim u ovo. I tu skroz dole na policu, naravno ako žena odobrava. Ovaj dobro što stoji. Žena ne odobrava, ali za sada može. Pa ćemo među vremena da mi kupi neke lepše, pa ćemo te lepše stavimo. Da meni oško za ruke. Nije loša, više za kupatilo, dobra je kada. Više za kupatilo. Znači, generalno ove igre sa težinom 1, 1.0, 1, 1.08 su igre Taco, Cat, Goat, Cheese, Pizza, Exploding Kittens, Pop the Game, Love Letter, Dixit. Dixit je tako lagano, u stvari. Okej, ajde ove male prvo da pobacamo u jednu kutiju. Znači, recimo evo je prva igra, Spiky Go. Pojma nevim šta je. Ajde, otvorimo. Inače, ove igre sam dobijao na poklonu. Kako se neki sastanak završi, oni su pozvom kao, ajde, evo ti ova mala igra, pogledaj kao. Možda ti se svidi. Ajde, idemo. Kakve su komponenti? Znači piše generalno igra od 2 do 4 igrača, igra se 15 minuta, 6 plus godinica, imamo neki mali dek s kartama, neke kravice ovo ono, uputstvo i boga mi vidi neka mala štalica, neki obočaj se gradi, čak imaju i komponente, ima pas, da li su neke svinje, neke krave, konji, pa mogu reći da za ovako malu kutiju deluje zanimljivo. Sljedeća igra istog izdavača For Fun. Inače, ovo je kao njihova politika, pošto sam upoznan direktora, je da naprave neke male igrice i ideja je da posle s tim malim igrama naprave aplikaciju, ponude ljudima aplikaciju da se takmiče. I onda u toj aplikaciji se broji svaki put kada ste pobedili, odnosno izgubili. Eto, ovo je neki, ajde kažemo, Uno vibes mi ima. Znači, Rumble Jungle. Opet isti izdavač. For Fun, ajde vidimo. Pets on Board, jako mala kutija, od 2 do 4 igrača takođe. 8 plus, traje 5 minuta, znači malčice više. Treba da se potrudite za ovu igru, da bi je skontali, ali deluje veoma jednostavno. Da vidimo uputstvo, opet neke kartice, ali ovaj put vidite. Ima neko napadanje, odbrana, znači delo je zanimljivo, neki rat
sa... Su ovi mački psi, ovo boga mi mački psi. Još jedna igra. Isti izdavač je pitanje. Ajde, šta kaže ova mala. Sleepy cats. Ja sam reći cars, ali cats. Znači imali su male životinjice, a ovo su sad samo mačke, znači za ljubitelje mačaka. Nisam neki ljubitelj mačaka, ali možda igra dobra. Opet neki dek s karticama, mačkice, pretpostavljam da se slaže neka puzla okolo, tako mi deluje, pošto vidim da su ćoškovi i verovatno na koga mačka gleda da će biti tako nešto. Ali vidjet ćemo kad naučimo pravila da mi to pokažemo. Svima jako popularna, svima jako poznata igra, Exploding Kittens, da ne pričamo, znači ono to ste sigurno igrali. Ova verzija igre koju ja imam je zapravo kineska. Znači, ne znam da sam 3-4 euro platio. Ovaj, uzao sam da testiram. Znači, teo sam da vidim kakva je kvaliteta neka kineska igra. I, okej, okay, znači kartice jesu nešto svetljivije, nešto kao jeftinije. Ali kad se upakuju ove kesice, bude to skroz okej. Okay. Tako da, da, ako želite da imate redovno, onda kupite redovno. Ako ono, ćete učiti koju kinu, onda možete kupiti ovu kinesku varijantu. Greenwood. Isto, vjerojatno si ima poznata igra, ovaj, to je stara. Onda ono, Poop the Game, znači ono u fazonu. Vi kakite, neko ne kaki, svako treba da izabere neku određenu karticu da bi pobedio taj krug. Tako da to možemo da bacimo tu. Monopol Beat. Ovo je jedna onako zanimljiva igra ko voli Monopol, pa kao ovo će malo da igra nešto jednostavnije, ovo možda traje. Vim koliko traje. Slagat će da li traje 10 minuta. A 10 minuta možda, vrlo lagana igra, imate deck karata i bukvalno ono, kupuješ, kradeš, imaš kao neki special kartici. Rock, Paper, Scissors, ovo je Two Blood Apes, da kažemo firma iz Beograda, eto nas Stefan. Pričali smo nešto ovaj, o ovoj igri već, u pitanju znači igrate ono, igrate kamen, papir, makaz, imate neke special abilities, vrlo mala, lepa kutija. Jako su jednostavna pravila, malo teže da pobediš, ali su pravila jednostavna. Onda imamo ovako, Shop Until You Drop, također sam dobio na Essenu. Izdavač je... Mislim da su oni neki Tajvanci, ko je ovo radio? Jeste, Ori Game. Ne znam o čemu se radi. Kutija deluje zanimljivo, čak je i potpisano ovaj od kreatora. 2023, iako sam ja dobio ove godine. Imate tu neke kartice, neke misije, tako da testirat ćemo, mislim da je nešto zanimljivo, možda ponesem na more pa malo snacom da igramo. Oh my orchids, gde su moje orhideje? Ovo je neka igra za moju mamu, ajde da vidimo. Gde su moje orhideje? Quick to learn, znači jako se lako uči, vidimo neke kartice. Ori Games isti, ovi tipovi su radili. Da vidimo. Šta ima? Znači ima neko uputstvo. Postoje neke dva deka karata. Neke orhidejice. Dobro. A ovde su on your turn šta možeš uraditi. Verovatno još jedan deka karata. Delo je zanimljivo, delo je jednostavno. Probat ćemo. E, mislim da su oni radili još jednu igru. Sad ću da vam skrenem pažu, čak i liči na ovu. Čekajte samo sekundu, vidim gde mi je. Jeste. Ovo je njihova igra, verovatno neka manja verzija. Što možda i nije, znači ovo je The Secret Flower, jako jednostavna igra, ali jako zanimljiva, znači vi okrećete, imate, ovo moram da vam prezentujem brzinski, vi dobijete jednu kartu, koja s ove strane, što vam govori šta se postoji od karata. Znači lisnate cvetne i sad brojevi i boje. I s ove strane imate jel, tu karticu i broj i ovdje imate znači, šta ona postavlja kao pitanje. I također imate odgovore. I sad vi kad od nju okrete naopako, samo vi znate šta imate. I tako svaki igrač ima po jednu. I umeđu vremenu se izvlače ove karte i postavlja se pitanje drugim igračima. I na kraju igre treba da skontate koja kartica je ostala poslednja. To jest, koja kartica je, tako reći, taj skriveni cvet. Inače, igra je zanimljiva. Ok je da se odigra nekoliko puta ono, u startu dok svi ne skontaju ono, kako funkcioniše. Posle već bude malo dosadna, ali inače ovako da se odigra. Ne znam negde možda se kupi, ja sam isto nju dobio kao ono na poklon, ali stvarno zanimljiva igra, ovako malo pakovanje.
Okej, Go Bomb. Ovo je opet Just for Fun. Mislim, to je neka američka firma. Da vidimo šta će ovdje biti. Oni će inače imati, bar njima je plan do sljedećeg godina, imaju gomilu ovakvih igara i onda da u ovim igramo mogu ljudi da se takmiče. Ono što sam pričao za tu aplikaciju. Ovdje će još biti neki tokeni. Ede, tokenčići, bombe i jedan dex kartama. A rekao bi da je opet neki vibe, ono Una. Tako mi ima neki vibe. Ali okej. Okay. Kad se panče, ono sve stane, ono je tamo pored, prostor. Lepo. Tako, Cat, svi imam poznata igra. Nećemo o tome pričati nešto mnogo. Mi ćemo da guramo ovdje dole, ako stane, stane. Ne stane, nek stoji ovako u kosu. Fart and Furious. Vi ste u liftu zgrade, treba da prdnete, uhvatite vazduh ili udahnete i u odnosu šta ste uradili, toliko idete gore. Party igra nekada, kažemo, do 8 igrača, 15 minuta traje nekada i mnogo kraće. Zavisi ovaj, koliko sreće ima. I da vidimo za kraj, jedna od ovih manjih što mi je ostala. Ne znam da imam još ovih malih, verovatno ima negde, ali do sad su ovo, jel te što sam sa SN-a pokupio. 10 plus od 1-7 igrača, 5 do 15 minuta. Ovo je u principu igrate 3 iste, ali je 3D, znači idete i levo, desno, i gore, dole. Znači kao što je, mislim jako jednostavna igra, ali nisam probao tako da probat ću da igram. Znači kao što mi je nacrtano na ovoj slici. Znači možete gledati i ovako, sa svih strana, kao 3D XOX. Znači taj fazon. I tamo smo popunili ovu jednu. Evo kaže nastavu, nisam bacimo da ovo je već malo veća kutija. U pitanju je Hodri špile. I ovdje imate jednu malu zanimljivu igru u kojoj slažete male veštice. I jako cute igra, nad smo igrali. Ovo nije teška, traje recimo 10-15 minuta i nije loš. A što kaže Naca, cute kutija, baš su lepo gradili. To sam ja stala. Da, ovo je Naca birala. Vidjet ću da vam ostavim spisak na ekranu ovih igara koje sada budem slagao, pošto ne znam da li nešto posebno znači. Tako da ću vrlo da ostavim jedan timelapse kako to slažem i da vi možete vidjeti šta sam slagao. So I guess I'm bright. Yet another close call from my eye. Evo za sada prvih 100 igara. Iznenađen sam što je stalo ovako, zašto se jako puno bilo ih malih. I nismo što uvijek uspjeli da napunimo, što nam fali jedna. Mada ja u to ne bih stavio te nadstava. Tu stavimo još 4 komada i tu još 4 komada i tu još 3. Sad ćemo da vidimo šta možemo da dopunimo, znači preko 100 po težini šta ide pa ćemo staviti ovdje. Ove gore naravno nisu, ovo su samo kutije koje nisu ne mogle se uklope, pa smo ih stavili ovako na sto. Na policu. E ljudi, na kraju nisam snimao sve, ali evo ovako izgleda. Poslagano je tako da ovo budu difficulty do 2.7. Znači ovo su se lagane igre, lagane igre, lagane igre, pa nešto malo teže recimo. Jedno, ovo je recimo 2.3, 2.5, 2.7, 2.7. Ove gore su teže ili lakše, ali sam morao da stanem, zašto nisu mi se uklapali, znači nisu mogle fizički da mi stanu ove rupe. Tako to ima i nekih težih i nekih lakših. Recimo ovo je nešto teže, ali jednostavno ne stane mi nigde, da sam stavio na ovu stranu. E sad ću vam snimiti s druge strane šta se dešava. Sa druge strane isto, znači smo imali kao, ne znam da ovo je naca kao, nije nam se sviđalo kako izgleda s one strane pa smo dodali. Bar na ove neke su bile vidljive. A ovdje kažem da nam se svidjelo, smo ostavili. Sad nije baš praktično, sad recimo ako hoćeš da igraš Mega City Okeanija, mora tu da prebaciš se pa da dohvatiš nekako. Ali okej, okay. Recimo Kavango isto dosta loša, Little Hemis da ne spominjem skroz dole. Ali sve u svemu je okej. Okay. I ove neke velike igre koje stoje gore, tako. I onda igre koje su preko 3 i preko, pa preko 3 da. Preko 3, 3,5 i 4 su ove tu. Njih nema mnogo, meni iskreno najdraže, ja volim ove malo teže igre da igram. Tako da ove su mi među omiljenima. Čak sam iznenađen i ova igra ima difficulty tipa preko 3, 3, 30. Što nisam očekivao, igrali smo jako smo brzo naučili, delala mi kao
Vrlo jednostavna igra. Čak sam teo da je ponesem i na mor da igram s Nacom, možda ću i poneti. Luka upravo namešta da igramo Fate Forge. Nova igra koju smo dotrebali da uvijemo recenziju. Tako da ima jako puno karata. Gomila, ima jako puno lepih figurica. Mislim da ljudi koji vole ovakve stvari će biti oduševljeni. Na primjer ja. Ja obožavam ovakve igre, kako ima, kažem ono, lepe grafike, video map. Kako ovo lijepo, brate. Svaka čast, znači dizajn je jako lep. Ne, ne. Ovo je kooperativna igra, tako da je Luka i ja igramo protiv igre sada. Javit ćemo utiske i također ovaj klip će se nastaviti, izaći za nekih 6-7 dana novi klip, nastavak ovoga. Tako da do tada, pozdrav, vidimo se, ćao.